Tu sam, znači, dragi prijatelji, eto tu sam, evo. Tu sam, dragi prijatelji, tu sam, malo sam išto kameru. Nemam šta da kažem, eto, razgibavanje, malo sam zgibao. Malo sam zgibao. Bez glave, tu sam, evo, tako da, tu stoji packalica čuvena, malo dudramo ko tenis, šta da kažemo, šta da oduzmemo, nemamo ništa, prijatelji, tu je to, sve i svašta i ništa, na kraju ništa, idemo dalje, packalica je tu čuvena packalica, evo, ubijam, da li će kineska packalica otići istoriju, vidjet ćemo sada, kada pokažem, ekspert, da ide u istoriju, pa evo, nije više patkalice, tako da malo se, ja te zezam, igramo, tu sam u razgibavanju i dalje kaže zašto Marića ići da me pozove, dalje kažem, Mariću, tu sam, prijavi me, jave, zove me, tu sam, evo, ja mislim da prijaviš, da me prijaviš da emisiju, parove, a može i ovaj, ovaj, tvoju ono emisiju, jedan i jedan, onaj, što vodiš, i to može misli, može Ćirilica naravno. Ja sam čovjek široki shvatanje, tako da eto možeš svuda da me pozoveš, naravno i gospodin Mitrović Pink isto, tako da očekujem poziv isto kod njega. Tako da gospodin Mitrović je kod tebe očekuje poziv, znači kod Marića i kod Mitrovića. Što se tiče, eto vidite, rješavanja preti Vučiću stranu sramota, sramota od ovih bitangi, bitangi što ja kažem, vidi ste ono predsjednik što je bilo u subotu, zaista je kriminal ono što rade manijaci i divljaci, oni nisu, znači oni neće jednost ništa, neće ni ovo, ni izbor, neće ništa, tako da oni lete avionom, opa, i Jeremić i ovi ostali idu ovako lete, aeroplanom. Šala na stranu, ali eto, to je bitange, podržavam Vučića i svakog časnika, predsjedniče, tu se samo napred. Čovjek radi, otvara firme, otvara to radi, puteve, otvara puteve, šta, pa šta bi telo čovječe? I šta je on kriv jedan, za čega je on kriv? Evo sad ste čuli, blokadu je probio NATO, svaka mu čast za to, to je velika pobjeda Srbije. To niko ništa ne govori. Nego je bitange, štrajku i ostalo, svaka čast. Blokadu NATO je probio, pazite. U Rumuniji. Tako da podržavam Vučića, naravno. Podrška, eto, malo i politici smo dotakli temu, eto, tako da malo svemu možemo pričati i o ovima, kako zove, i o rekama, i o da li skačete s mosta, kao ja što sam skakao, da li ne, ne moram, ne morate skakati, ko ne zna plivati, bolje ne skače, ja ne zna plivati, sad ko pokušaj se da skočim, ali pokušaj, pa koga šiša? Pokušaj, ja sam pokušao, pa ne ide, ne znam plivati, da se skakao s onog manjeg, pontonci i to s onog do manjeg. Skakao onaj vojnički most, malo je klizao onaj vojnički most, još uvijek stoji vojnički most na Tisi. Tako da sam pokušao da skočim, nisam se mogu pobjeti, stvari šalte. Treba se popeti gore kod mosta, pa onda skočiti. Ali dobro, možda i bolje što se nisam popao. Tako da, tema je to široka tema, da li jedete lubenice, one male, velike, one dobre i one, naravno, sve pitanje, da li jedete, da li pijete pivo, tako da, da li idete avionom na more, aeroplan kad se spusti dole, Grčka, Španija, Turska, ali kako leta aeroplan? Da li ide na kerozin ili na gorivo? Koje? Ili na dizel? To je sad pitanje. Da li je Tesla izmislio avion? I to je pitanje. Jeste, naravno. Sve je izmislio Tesla. Tako da, znači, pitanje kako leti avion. Malo, ako letite avionom, razmislite o čemu pričam. Ko leti sad avionom, da li ide na kerozin, da li ide na dizel? Pa, razmislite malo. I da li ide neki drugim prevoznim sredstvima, da možemo da idemo sad u budućnosti kad putujemo, dovoćemo nulta tačka, znači
od A do nule bit će nulta tačka. Dakle, da je tako da se čuju poljoprivrednici rade, eto u te. I vedi te ne možemo, i poljoprivredu, sve možemo da tako dotaknemo te. Kukuruz kakav je soja, kakav je žito, kakav je, znači, bostan je, najbolji bostan. Tako da, eto, lubenice, kažu, slatke su one koje su, lubenice slatke, koja je crvena. A ne ženska, muška, neko kaže ženska, muška. Pokazat ću na primjer lubenice drugi put. Šta je lubenica? Ženska ili muška? Koja je bolja? Ženska je čisto crvena, muška malo žuti, da znate i to. Kada otvorite, načete onako, caparite nožem i žuti se onako, to je znači muška lubenica. Da je malo, ali, ali ženska je, kada otvorite onaka crveni. Tako da, eto, znamo i to šta je. I ima onu slast lepo, e, to je znači ženska lubenica. Tako da, eto, to je to narode. Pozdrav za sve kojim za pozdrav za ceo Sirik, pozdrav za sve, eto, Lubenski klub moj. Juče smo imali dobru utakmicu, pobedili 5-1 prijateljski meč protiv Feketića, pobedili, znači 5-1 pobeda, svaka čast momci, prijateljska prva premijera, tako da eto i to smo pobedili. Tako da igra se dalje, Bubmara se okreće na stadion oka Sirik, u domu Moskitara, što je kaže, tako da se Bubmara okreće. Fudbal se igra i po selima, morate i to da znate. Znači, fudbal se igra i po selima, da navodim, i lepih terena ima, znači, pomozite. Znači, traže da prati da pomogne, a to je savjez fudbalski, koliko god može s selima. Svi selimi fudbalski ima širo se. Pa ima, naravno, imamo fudbalski usir, treba pomoći. Malo da to dotiraju, savjez, mada ja, savjez ovaj, neće o tom potom. Ali kažem, treba da, idite malo koki za, nemoj samo da sediš u Beogradu. Ustani tvoje dupe i kreni po Srbiji, po Vojvodini, vidiš kakav ima, kakav imate, ne pola, eto taj, profesor Bačka Topola. A znate čije je to bio? Žigić, Nikola Žigić je to igrao futbol. Da znate, Nikola Žigić isto igrao to futbol. Tako da, malo pokrenite dupeta vaša guzičarska, ne da sedite tamo u futbol za savezu, nego da idete po Srbiji i Vojvodini. I da vidite šta, kako se igra fudbal i da pomognete, znači, sportske objekte da što bolje svetlo da bude i te, igra se fudbal svuda, pa ćete vidjeti malo kako je teško voditi te klubove. Malo idite, gledajte, nešto radite za fudbal u Srbiji. Eto, ja bi na primjer da ne plaćaju struju, stavku, svi klubovi koji su niže razreda treće lige, pa do zadnje lige naplaćaju svoju, na primjer, da oslobode. To je veliki, tu igre i deca i ovo ono, znači pomozite nešto kroz znači legitimacije, pa ovo ono, ima to problema, znači, eto, ja bi koji bila, znači, samo, eto, svoje da se ne plaća, da to država dotira. Eto, znači, ako zaista ko mene sluša, znači, pomozite fudbalski klub širom Srbije. Eto, tako, toliko od mene, znači, prva stavka da znači da se ne plaća struja od brojenja, znači dajte im struju, dajte im reflektore, znači obezbediti im sve svlačionice, ovo, znači krenite od zadnje lige pa na gore. Eto, to će, znači fudbalski klub će onaj tako da igraju i da, znači da žive. Znači stavka je najviše struje, koliko ja znam, struje je kod brojenja. Legitimacije, sportske poste, ovo ono, znači to sve treba država do ti rostala, ovo, slaže se ja, možda sam ja greši što se tiče toga, ali shvatite o čemu ja pričam. Fudbal je jako, predstavno, ono, teško situaciju, pogotovo kad, znači, struje, ne, sada, kompletno na sve klube, ja mislim, od treće pa nadalje, to i oni znaju isti ljudi koji vode. Tako da, ništa, eto, pozdrav sve sportiste i futbolere, znači, pozdrav sve njih, pozdrav za Novaka Đokovića, Đokoviću pozdrav za tebe, prvi si, svaka čast, cijenim te i samo tako nastavim. Volio bih da se pozdravim sa Novakom Đokovićem. Tako da, eto, vi ništa, čujemo se, znači, pozdrav za sve sportiste, tako da, sve sportiste širom Srbije, i moja opština Temri također pozdrav za sve sportiste. Znači, znaju oni čemu ja pričam. Tako da, eto, ništa, čuvam se, vidimo se, narode. Pozdrav za Belu Meto.
čuveni, gdje sam bio petak, malo sam nastao duže doći, ali dobro, mora se pustiti čovjek. Tako da, eto, pozdrav i za bazu sirišku čuvenu, pozdrav i za njih, pozdrav i za Kojota, pozdrav za naše Kojota, Kojote, pozdrav i za tebe. Tu sam doći na pivo, juče se trebali, imali smo fudbal pa nisam stigao do tebe, ali doći ćemo ja i jedan drugar, pa ćemo, vidimo se tamo. Kaj kraja, pozdrav sve, pozdrav svi koji me znaju, pozdrav svi koji me znaju i koji me ne znaju. Pozdrav sve Srbe širom sveta. Pozdrav sve naše Srbe širom sveta. Vidimo se. Srbija. Kosovo je Srbija.